Aha, dobar dan, Torbica. Otkud vi tako rano, nema ni 10? Pa vama se obično ponedeljkom zapali autobus. Ma nemoj me, mali, i ti za... Nego, znaš šta sam mislio? Teo sam nešto da te pitam. Aj? Dok Đorđe nije tu, on mene stalno nešto ismeo. Šta, kakav ti to papir? Pa da vidiš ti malo taj papir, tu treba, imam neki konkurs, znaš, za posao, hoću da se prijavim. Pa sam imao oglasi po firmi, pa sam sve iscepao, istrgao, da drugi ne vide. Za firmu ovdje nešto? Pa da, veliki je koeficijent, pa sam ja mislio da se prijavim, razumeš? Znam. Ima ovog što su Kokana Jovića smenuli na radničkom savjetu sa vođe sindikata, je li to? Bio Torbica vođa sindikata, neće Torbica više da bude vođa sindikata. A nije to? Nikad. Što? Te daje za polotku, te ome daje od buta, samo glava meni ostane. Pa jednom je dete ušlo u kuhinju, pa pun frižider svinjskih glava. Malo ga nije fraz trefio. Sad kad mu pustim 3 prasića, on plače, rida. Nije nego nešto... Šta je bilo? Ajde. Sad ću da ti kažem. Piše, treba sad nešto Sad ja ne znam, to baš ne razumijem. Šta? Pa Šta? Pa jebem te gluva, ne bi te pitao da ja znam, šta? Ne bi te pitao, otkud znam ja šta je. Ma PR. Da, PR. Nije to za tebe, brate. Ajde, pusto. Pa što nije za mene? A nije za tebe, ajde, nije. Pa ja sam bio od servisa, prošao do arhive, sve sam radio. Što ne bi mogao i prarar? Kako? PR. Znaš ti šta je to, Torbica? Znači, to ti je za odnose čovek koji se bavi odnosima sa javnošću. Znači, dođu novinari, sednu, ti pričaš kako je u firmi, kitiš, radiš, kako, znaš, moraš da održavaš ugled. to je lako. Ugled firme. Znači, govorim kako je sve najbolje, da smo jači od Stoteksa. Razumeš? Govorim kako su radnici zadovoljni, na primjer. Radnici su zadovoljni, radi se punom parom, kao onda u komunizmu. Pa to je lako. Direktor Dobrosavljev nije uzeo, to su službena kola, nije zapošljavao rodbinu, nego su oni već tu radili. Kad je on naknadno došao, direktor Dobrosavljev, na primjer, i da je od njegovog... Direktor Dobrosavljev. Kad je on... Inače, firma stoji ko grom. Pa reci slobodno, nemoj meni iza leđa za Dobrosavljeva! Moralni pigmej, emotivna luda! On je tebi došao da bude uzor idol! Koji me zajebo za 100 kila mesa pilećeg, morao sam s babom za 2 dana da pojedem! Govno posljednje! Baba Sanja i sada leti, sve od pilića ušlo u mozak! Vežbamo, Đorđe, vežbamo! Ja ga vežbam, Torbicu vežbam da bude PR, hoće da bude, mislim, razumeš? A govori mu sve, balavac jedan, sad će me ismejavati. Zajebo sam, dobro. Šta PR? A hoće raspisali ovi gore konkurs, Torbica hoće bude PR, hoće čovjek da proba. Znaš ti, Torbice, kad moj Lacika raspiše da hoće da se bere vinograd, dođu 2 čoveka da se jave da beru. A 10.000 se javi za PR-a u nekom preduzeću. Pa di ćete svi? Hoće svi u kancelariju da sada ništa da ne rade. Eto, to ti je. Za mene je to idealno, recimo, mesto. A što nije za mene, na primjer? Pa šta ti znaš? Pa ja sam završio fakultet giga, nema veze. Baš, znači, za marketing i PR u javnim preduzećima. Tako se zove smer. Ma dečko, ti si dobar dečko, ali si glup. Ti ništa u životu nisi prodao. Osim što je tvoj brat prodao obraz tvoj njegov. Ja prodam čoveku, on dođe, kaže dajte mi samo krilce da dam detetu. Ja mu prodam 10 kila mesa. Mama, meni pare trebaju, razumeš? Ja moram da isplatim, ja dugujem za grejanje godinama, rate imam. Ja neću moći da se grejem ako mi ne uspe ovo. Čega da platim? Ne znam. Sad će grejanje biti drugačije malo od sljedeće godine. Stvarno? Pa da. Moći ćete sami da kontrolišete koliko trošite, razumete? Kako, ne razumijem, objasnim. Pa možeš lupetama, ako nećeš da ti se greje cijela kuća, ako imaš stan od 220 kvadrata, ti zavrneš, negde zavrneš koji god hoćeš. Znači ja ću moći da se grejem sobicu u kojoj ćemo spavati. Samo to i toliko plaćaš. Pa to nije loše, mi ćemo se stisnuti malo dok zima ne prođe u jednu sobu da grejemo. Pa, može i to, ali mi, pazite, moraju da postave neke aparatiće na svako grejno telo, svaki aparat mora 50 evra se plaća. 50 eura? A da, mene mora nešto da me zajebe, eto ti. Možda neki kredit da uzme. Ma ko će meni dati, ja sam dužan ko Grčka, čovječe. Ma ne, ti se jedi, a neko mirno spava. Evo danas kaže u novinama, Mihajlović i Čović digli kod Agrobanke po 20 miliona evra. I bolej, spavaju ko pilići. Slušaj, zvali Čovića, on im kaže, lažete, nije 17 sam uzao. A Mihajlović kaže, pa šta, vratit ću. Brko. Pa šta? Baš. Nikom ništa. Možete, na primjer, Torbica, da odete u tu banku da pitate. Pusti me, balavac jedan. Kako te nije sramota, čovjek 2 dece ima. Ajde. Pusti me da ispunim ja ovo.
Što ispunjavaš? Pa ti ne shvataš da je Dobrosavlje to već namestio za nekog maminog sinčića? To je već rešeno. Dosta više nisu svi direktori ko u tvoje vreme, samo da znaš. Ne kažem da je ovaj bolji, ali nisu svi kod... Onda dobro. Onda dobro. Potrebna visoka školska sprema imam. Po mogućnosti gigabrand za marketing i PR u javnim preduzećima. Čekaj bre, rane 30. Šta? Oko 1,90 m, smeđa kosa. Pa Boški, pa mamu ti balavu kad te uhvatim, bit će ti i konkursi i... Već sam ti rekao. A, ovaj mali je muflju svaka mu čast. Baš me podsjeća na mene kad sam bio dete. Kako mu se ono mama zove? Tu smo negde istih godina. Možda? Ko zna?